mogu više da pohađam kampus? Čoveče! Još jedna greška i sve ću vas odmah izbaciti iz škole. Gradonačelniče! Rekla sam da svi ustanete. Društvo, hajde svi poželimo dobrodošlicu našem najvoljenijem, najcenjenijem i najboljem gradonačelniku grada. Woo, Tom! Zdravo, dragi studenti kampusa, građani našeg grada. Bila mi je čast obnoviti vašu školu nakon onog požara. Gradonačelniče, najbolji ste, volimo vas. Nisam mogao samo da zažmurim novu tragediju. Ja sam nekad bio učenik ove škole. Čoveče, gradonačelnik je išao u našu školu. Dosta sam novca potrošio na popravku. Mogao sam da odem na letovanje na Maldivima sa Marijančicom. Ili da kupim sebi novi Maybach, ali ne kajem se. Radim sve